sve će to neko platiti. Ne, znam da hoće, ali mi ćemo cijelo ljeto gledati razrovano. Sve ćete vratiti u prvobitno stanje. Ne mogli si izrovati, ti u svom selu radi priču. Ne znam, kako vi radite ambulantu u svom selu, a niko ne zna ništa. E pa to ću zapraći da ustavim. Nemoj se trebavati. Ja samo čekam da policija dođe. Neka dođe policija, nakon će policija. Sada ti iz ovoga sela ovdje pa svoga, znam da je svoga, ja sam zvala svoga. Nek se čeka. Nek čeka, pa će dobro naravno. Neće to neko platiti, bar večeruje. Ma ne zanima me neko će platiti. Nemojte se igrati i zajebavati škada. Ti se ovom istu nemoj da tebi dođe. Jer vidite li tablu, jeste vidite tablu? Ma ostavi tablu, ajde. Tako, pa sve to ovaj, legalno je. Nije legalno. Nije onda ne smije to tamo pisati. Pa ne, maknite to. Sad to reći, neću.